Oni da žele de facto i de jure nezavisno Kosovo. Ali, ništa manje, ništa više? Ne. Pa onda mislim. To je jedno, ali i to mislim da je uslovljeno da tu ne bude Srba. Jer može će nekome da bude teško, ali ja to moram da vam kažem. Srbija će uvek živeti bez obzira na status da bude Srba na Kosovu. Ne postoji ni jedan Srbin koji sebe ne doživljava kao građanina Srbije. A oni to neće da prihvate i ne mogu da prihvate. Ali mogu da razumeju da šef obaveštajne službe Kosova pređe i postane šef obaveštajne službe Albanije. To je u redu. I to je okej. Najverovatnije sa materijalom koji je mogao da prebaci. On može da i juče da pozovu, recimo, da građani iz Severne Makedonije glasaju, izađu na izbore na Kosovo. Ali ne mogu da razumeju da Srbin treba da dođe na Kosovo. I ja uvek govorim i zato me optužuju da je Vučić napravio jednu medveđu uslugu sa instaliranjem Radojčića kao lidera Srba sa severa Kosova, jer je uspeo time da suštinski navuče hipoteku kriminalizovanih svih Srba na severu Kosova. Danas se mnogi Srbi hapse. A oni koji su glavni u kriminalu, oni se nalaze pod zaštitom Beograda i oni su milioneri. Tu je i kompromitovana ideja Ahtisarijeva da sever Kosova kontroliše srpski šef policije Bojić, koji je pobegao plašeći se hapšenja radi ubistva Olivera Ivanovića. Mi govorimo svetu o pucnjavi na Srbe, što je realnost, na decu u Štrpci, na ljude na severu. Ali zato ne govorimo o šestoro Srba koji je ubijen od kada je Srpska lista na listi. No, mislim na vlasti zajedno sa Radojčićem. Mi nismo vodili te procese. Mi danas ne znamo zvanično ko su ljudi koji su ubili te Srbe, tog jedinca, sina koji je Janićijević, koji je bio kandidat za gradonačelnike, koji je ostavio njegovu sitnu decu siročad. Koji je ubio Olivera i koji je ostavio njegovu decu kao siročad. Mi ne govorimo što se sada hapse Srbi sa Kosova. I ono što je najjezivije, što se koriste mehanizmi koji su najviđeni u civilizovanoj Evropi, da momka koji je bio na spisku da se uhapsi, da je on podigao ruke, da je radio i bio ono što kažu go iznad pasa, da su ga uhapsili, pretukli, da su ga fotografisali sa kesom na glavi. To je najjeziviji snimak koji sam videla i za taj snimak ministar policije je trebao odmah da podnese ostavku. Isto tako, hapšenje mnogih Srba koji su pretučeni i to onog trenutka kada su bili lišeni slobode i kada su imali lisice na rukama, što po zakonima svim
niko ne radi. Kada je već izolovan čovek koji je osumnjičen za neko krivično delo, on ne podleže fizičkom nasilju od strane policije. Ali Srbi zaista su doživeli užasne stvari i to kod svih nas izaziva revolt i užas.